Završena je akcija Bukulja za mlade planinarskog društva Bukulja. Dosta mališana pre svega, odnosno deca, je izašlo danas na vrh Bukulje. Kako je protekla sama akcija, reći će nam Đorđe Dončić ispred planinarskog društva zadužen upravo za rad sa decom i omladinom. Pre svega, dobar dan svima. Akcija je protekla fantastično i bolje nego što smo očekivali. Učestvovalo je, sad sam čuo podatke, negde oko 70 dece i ostatak su odrasli, negde oko 110 nas je bilo. Evo, malo pre sam čuo podatak da je sa nama bila i najmlađa beba, nekih 16, čini mi se, meseci. Akcija je planirana, znači, našim kalendarom i predviđena je pre svega bila za omladinu. Međutim, naravno, uvek nam treba i pomoć odraslih ljudi, tako da proteklo je kako treba, sve je savršeno. Deca su se danas po prvi put upoznala upravo sa tim nekim osnovama planinarenja. Kako su oni podneli, da kažem, ovaj uspon, ili su možda bili oni ti koji su diktirali tempo? Pa jesu. Njima je očigledno ovo bilo previše sporo. Deca su u boljoj formi nego mi odrasli, ali dobro, prilagodili su se oni nama, da tako kažem. Pa pazite, nama je cilj u stvari bio da promovišemo zdrav način života. Ne radi se ovde o takmičarskom sportu, planinarstvo ne treba da bude sport. Imamo mi naravno i našu sportsku sekciju takmičarsku, ali ovo je nešto drugo. Dakle, nama je cilj da promovišemo zdrav način života, zdrav stil života, da se deca vrate prirodi. U tome smo izgleda danas i uspeli. Svakako čujemo o graju, da su oni raspoloženi. Danas vas je na sreću poslužilo i vreme, iako baš nije toliko obećavalo jutro. Tako je, evo u ovim trenucima upravo počinje kiša, mi smo prošli kako treba, sad ovde već imamo i zaklon, može i da pada ako želi. Ne bi bilo dobro ni vreme kao što je bilo juče, previše je bilo toplo, ovo su pravi uslovi za jedan ozbiljan uspon kao što je ovaj uspon na Bukulju. Ovo je svakako prva akcija, da kažemo, za decu i omladinu tokom ove godine jubilarne, kada proslavljate jubilej od 90 godina postojanja, ali nije i poslednja. Nije, mi smo u kalendaru predvideli, ja mislim, 5 akcija planinarske, 4 ili 5, ne mogu sada napamet da se setim. Ovo je prva i prva posle korone, dakle posle epidemije korone. Mi smo ranije imali ozbiljnih akcija i nastojat ćemo da nastavimo kao što smo nekada radili. Šta da kažemo roditeljima, zbog čega deca treba da se priključe planinarskom društvu i da budu planinari u pravom smislu te reči? Pazite, pre svega zbog zdravlja. Dakle, i naravno zbog druženja. Mi ovde učimo mnoge lepe stvari, imamo lepe aktivnosti, učimo kako da pomažemo jedni drugima, da se snalazimo u prirodi i stalno kretanje i rešavanje zadataka na otvorenom, na zdravom vazduhu, dakle u prirodi. To je mnogo korisnije za zdravlje nego sportovi, bilo koji sportovi kojima se deca bave, jer svi znamo da profesionalni sport u stvari nije ni zdrav, nije ni dobar za organizam. Organizam trpi stres i iscrpljuje se. Ovo dakle bi moglo da spada u jednu umerenu i blažu aktivnost, sportsku aktivnost. Dakle, pre svega zbog zdravlja, pošaljite decu da se druže sa nama. Dunja Filipović je jedna od učesnica današnje akcije. Dunja, kaži mi tvoje utiske nakon izlaska na vrh Bukulje. Pa dobro, malo sam se umorila, ali bilo je lepo. Jesi li po prvi put išla ovom stazom zdravlja? Ne, ovo nam je drugi put. S obzirom da si iz škole Sveti Sava, vama su dobro poznate ovakve aktivnosti. Koliko ti se sviđaju upravo aktivnosti kada je reč o planinarskom društvu Bukulja? Meni je ovo jako lepo, ne znam, iskustvo. Šta vam je sve bilo najzanimljivije tokom ove akcije? Pa šetali smo, pričali smo i ovde su nas dočekali sa grickalicama i čajem. Druženje je ono što je najbitnije danas. Kaži mi, je li bilo malo teško izaći? Kažeš da si se umorila, je li bio neki deo koji je bio onako posebno? Pa jeste, bile su krivine i tako. Koliko vam je trebalo vremena da izaći? Mislim 2 sata. Hoćeš li nastaviti da planinariš i koliko ti je ovo možda i podstaklo upravo kada govorimo o tom zdravom životu da malo možda više i šetaš i sa društvom provodiš vreme u prirodi? Naravno da ću da nastavim, bilo je jako lepo druženje. I učenici iz osnovne škole Ilije Garašanin danas bili učesnici akcije Bukulja za mlade. Kaži mi i tvoje utiske. Pa bilo je lepo. Šta ti je bilo najzanimljivije danas dok ste dolazili na vrh Bukulja? Pa možda mi je bilo najzanimljivije kad smo se penjali. A kaži mi, kako je prošao uspon za tebe? Da li je bilo naporno? Pa da, jeste malo, ali nije bilo toliko. Je li ovo prvi put da ste išli ovom stazom zdravlja? Da. Hoćeš li ići ponovo? Možda hoćeš li sada malo povesti i mamu i tatu da prošetate upravo stazom zdravlja? Hoće.
Kaži mi ti, da li vam je trebala možda pomoć, da li ste jedni drugima pružali pomoć tokom? Meni nije. Je li vam bio brzo, onako tempo, ili ste ga vi diktirali? Tako, brzo. Kako se tebi svidjela ova akcija? Pa bilo je dobro, zanimljivo. A šta je bilo najzanimljivije? Pa tako može kad smo se penjali, pa sam ja cijelo vrijeme bio pričao sa svojim drugom Andrijem. Jeste li se lepo družili vas? Da. Šta je tebi bilo zanimljivo i zbog čega bi ponovo sa drugarom prošetao upravo stazom zdravlja do vrha Bukovine? Pa zato što mi je baš lepo bilo u prirodi, ja volim da šetam mnogo. Biće još dodatnih aktivnosti koje će Planinarsko društvo organizovati za vas, hoćete li ispratiti i ostale? Pa da. A kažite mi, ko je od učitelja nastavnika danas došao sa vama? A naša učiteljica Božana Genadijev. I Vuk, koji ima 5 godina, je danas bio učesnik akcije. Kaži ja mi... imam 5. Bravo. Kažite mi vas dvojica, kako je danas proteklo sve za vas? Super. Je li bilo naporno? Da. Jeste. Zato što smo išli na planinarenje i toliko je bilo dugo da nismo mogli da stignemo do kafića. Ali inače voliš da šetaš? Da. Da. A pre smo ovdje išao onim putićem. Išao si i ranije. Ovo ti nije bilo prvi put. Kaži mi, ovo ne drugi put. A zašto bi mi koji nismo šetali tom stazom trebali bilo da šetamo? Zato što vidjet ćete svašta nešto. Šta vam je bilo najzanimljivije? Meni je bio neki kamen čudan. Dva neka. Mi gledali smo neki most. Tu kao deveta. To je bila neka kanalizacija. Pa mi smo išli dalje. Pa morali smo da se popenjemo na planinarenje.